Pozdrav svima, ja sam Bojan Nikolić, astrolog, ovo je horoskop za Ovnove za januar mesec. Ovnovi druge dekade, znači Ovnovi rođeni od 31. marta do 10. aprila, osetit će negativan uticaj Venere i Sunca iz Jarca u periodu od 1. do 10. januara, pošto su ove dve planete u Jarcu, daće im probleme sa tvrdoglavošću, sa možda na poslu, ovaj period kad moraju malo više da rade, da se disciplinuju, period kad će biti manje uživanja, period kad će biti manje fleksibilnosti, neslaganje sa partnerom, bit će tvrdoglaviji u odnosu sa partnerom ili će tako, ili će osetiti hladnoću od partnera ili će oni biti hladniji i tako dalje. Znači manje zabave, uživanja u ovom periodu. Sunce će isto znači praviti loš aspekt, opet tvrdoglavost je li u Jarcu, manje volje, manje samopouzdanja, manje slaganje, slabije sa autoritetima, sa ocem, sa partnerom u ženskom horoskopu. Tako da moraju malo više da se disciplinuju zbog ovih planeta u Jarcu. E sada, Ovnovi druge dekade, odnosno Ovnovi treće dekade, će u periodu od 10. do 19. januara osetiti isto ovaj negativni aspekt Venere i Sunca, znači samo u drugom terminu, znači treća dekada od 11. aprila do 20. aprila, Ovnovi prve dekade će osetiti pozitivan uticaj Venere i Sunca iz Vodolije u periodu od 18. do 25. januara, Sunca iz Vodolije od 20. januara do kraja meseca januara, znači to su Ovnovi koji su rođeni od 21. marta do 30. marta. Znači Venera će im dati fleksibilnost, ljubaznost, kulturnije će biti momena da se posećuju koncerti, izložbe, umetnička dešavanja i tako dalje, momena da se više provodi vremena sa partnerom, da se druže sa ženskim prijateljima, zato što je Venera u Vodoliji, Vodolija prijatelji, pa i sa muškim, zato što je Sunce predstavlja muške prijatelje, moment znači da se više druže, moment da se možda više druže sa partnerovim prijateljima, moment kad će dobiti, znači zbog Sunca više volje, samopouzdanja, elana, kad će dominirati više, kad će im još više ojačati ego, kada će se bolje slagati sa autoritetima, ocem, sa partnerom u ženskom horoskopu i tako dalje. E sad, Ovnovi treće dekade osetit će pozitivan uticaj Merkura i Strelca od 1. do 10. januara. Znači, to će im dati, više će biti komunikativniji, pojačat će intelektualni kapacitet, jer Merkur je intelekt kao i Strelac koji predstavlja višu inteligenciju. Svi koji studiraju imaće sreće na fakultetu, lakše će imaće učenje, imaće sreće u saobraćaju, ovo je dobar period i za putovanja, bilo kraće, bilo dalje, da će popraviti odnose u ovom periodu sa braćom, sestrama, komšilukom i tako dalje. Ovnovi prve dekade će osetiti negativan uticaj iz Jarca od 10. do 17. januara i ovo će ih učiniti malo nervoznijim, ovo će im dati da su nespretni malo u ovom periodu, brzo opleti, znači otežat će učenje, otežat će da će morat će malo više da pobrinu u saobraćaju, da obrate pažnju u saobraćaju, može otežati komunikaciju sa braćom, sestram, komšilukom, bit će im teško da komuniciraju sa drugima, pogotovo što je Merkur u Jarcu, znači hladnoća, tvrdoglavost, ono, bit će im teško da progovore, bit će im teško da ne zamere, bit će previše kritični, previše će kritikovati druge, tako da to će osetiti Ovnovi prve dekade. E sad, ovaj negativan uticaj Merkura osetit će isto i Ovnovi druge dekade, ali u periodu od 17. i 24. januara. E sada, Ovnovi treće dekade možda su imali pozitivan aspekt Merkura od 1. do 10. januara, ali će zato od 24. januara do kraja januara
osetiti isto ove negativne aspekte Merkura iz Jarca, zato što se nalazi u trećoj dekadi Jarca, Merkur i tu pravi kvadrat sa njihovim Suncem. E sada, Jupiter se nalazi u osmom polju, znači ušao je otprilike prošlog meseca, znači osjeća tu negde godinu dana. Jupiter, to će doneti mogućnost da naslede nešto, pojačat će seksualni apetit, znači, odnosno imaće više bogatiji seksualni život, mogu biti, dobiti interesovanja, znači, za okultne nauke. Saturn je u devetom polju, to će otežati putovanje, to će dati neke sumnje u religijskom smislu, znači malo će im biti teže da razumeju filozofiju života, smisla, možda će im biti teže da shvate takve stvari, znači otežat će probleme u inostranstvu, ako budu išli u inostranstvu, to je možda zbog posla u ovom periodu, i otežat će svima koji studiraju, znači može doći do zastoja, poteškoća na fakultetu. E sada, Sunce i Venera će od 5. januara do kraja meseca biti u njihovom 10. polju karijere i ovo je moment, znači, da se posvete poslu, da rade više Sunce i Venera, znači Sunce dominiraće na poslu, odlično će se slagati sa autoritetima, sa šefovima, imaće više volje, više energije, disciplinovat će se mnogo više, pogotovo što je Sunce, disciplinovat će se više. E sada, Mars će biti u njihovom osmom polju ceo decembar i tu će ostati do 20. februara, znači skoro mesec i po dana otprilike. Mars je tu, da kažemo, u središtu, zato što je osmo polje analogno Škorpiji, vlada Škorpije je Mars, osmo polje predstavlja strast, seks, znači imaće bogat seksualni život, strast će biti pojačan u ovom periodu, pošto osmo polje predstavlja opasnosti, strasti, moraju da se čuvaju svakih opasnosti, nikoga ne smeju sada da izazivaju, pogotovo što je Mars u Škorpiji, znači, da kažemo, ovaj Mars u osmom polju će imati duplo značenje, jer osmo polje je analogno Škorpiji. To bi bilo sve za horoskop, to bi bio horoskop za ovnove, za januar, hvala svima na pažnji i za sve koji žele da urade tumačenje natalne karte, cena je 4000 dinara, za inostranstvo 50 eura, više informacija na telefon 064254959, za inostranstvo 381-6425-49599, tumačenje je uživo, za inostranstvo i van, ljude van Beograda, Viberom, Skypeom, telefonom, Skypeom, telefonom, hvala svima na pažnji, prijatno.